Slavljenici, srećan rođendan. Hvala puno. Kako hvala se osjećaš? Uzbuđeno, imam jako veliku tremu, zato što sam jedino slavila 18. rođendan, pa evo sada 25. Tako da nekako mi se nikad nije dalo i rekla sam ove godine moram da slavim, tako da imam jako veliku tremu, gosti se polako skupljaju. Ja se nadam da će sve proći u najboljem redu. Koje su tvoje ovogodišnje želje? Pa pre svega zdravlje, iskreno, a onda ljubav i dosta uspeha na poslu, obzirom da spremamo ovaj neki mini album. Ja se nadam da će to dobro proći, tako da to. Moram da kažem ono što smo vidjeli kada si došla, otišla si sa svog rođendana da bi se slikala. Da. Zašto? Pa zato što mi trebaju dobre slike, naravno da mi ostanu i za uspomenu, a i za Instagram. Tako da smo otišli tamo malo ispod mosta, bilo je onako lepo sunce, tako da smo napravili super fotke, vidjet ćete na mom profilu. Moram da ti pitam, kada bi morala da biraš, da li bi voljela da budeš žena od sultana pravog ili da imaš još jedan hit koji bi postigao isti uspeh kao žena od sultana? Pa iskreno, ja bih pre svega volila da budem srećna što se ljubavi tiče i ispunjena, nije bitno da li je on sultan ili je nešto drugo, a što se tiče karijere, opet to mi je nešto sasvim drugačije i volila bih da neka moja pesma bude makar približna ženi od sultana, ja bih bila najsrećnija na svetu, tako da se trudim da moje pesme pre svega budu kvalitetne i dobre, takođe i spotovi, pa ćemo videti, narod je taj koji presuđuje svaki. Moram da te pitam, da li će Vuk Mob doći na rođendan, da li je pozvan na žurku? Ne. Više momke ne zoveš na rođendan? Pa ne zovem, mislim da stvarno, pa ne, mislim da nema potrebe, mi smo zaista ostali u super odnosima, ali zaista nikog ko mi više momak nisam zvala, zvala sam svoje prijatelje i ono najbliže saradnike i kolege i to je to. Ko će doći od kolega? Iskreno dosta njih, ja sad kad bi ti nabrajala, ne znam, ali svakako samo oni sa kojima se ja zaista družim i koji su mi bliski. Pričaju da na estradi nema baš puno pravih prijateljstva i da to ima i zle krvi i svašta nešto. Koga bi ti izvojila kao najboljeg prijatelja sa estrade? Kao najboljeg prijatelja sa estrade? Pa iskreno toliko da ja imam svoje najbolje prijatelje ovako privatno, a što se pevačita tiče, dosta se družim i sa Zoranom i sa Aleksandrom Odenović i sa Barbarom i stvarno sve su mi super, da kažem, ali mi nemamo toliko vremena da ispijemo kafe, da sedimo, ne znam, to se jako retko desi, ali se čujemo, eto, preko društvenih mreža i preko telefona, kad radimo zajedno, čemu se ja jako obradujem, tako da, to je to, ovako privatno imam par prijatelja, ono, mogu da ih nabrojim. Ali ti ostila da kažem ljubomoru na svojoj koži od strane nekih svojih koleginica? Nisam. Pa ne, iskreno mislim da nisam. Sigurno da to postoji, ali da je meni neko lično pokazao, ne. Što je najlepši poklon koji si dobila do sada za svoje rođendane? Najlepši poklon? Meni je svaki poklon lep na svoj način, stvarno. Mislim, možda je sad onako glup odgovor, ali stvarno mi je svaki lep. Tako da ne bih ništa posebno izdvajala. Ne bih ni jedan posebno izdvajala, ali... A kada pričamo malo pre o prijateljima, kakva si ti kao prijatelj? Kako bi sebe opisala? Pa odan sam prijatelj i onako... Dobro sam stvarno, više činim drugome nego sebi, tako je inače uvek u životu i gledam da svima koji su oko mene bude dobro i da budem stvarno pošteni i onom prijatelji, da budem tu u pola noći i u pola dana. Bliži nam se i 1. maj, kako ćeš ga ti provesti? Iskreno, ja mislim negde napolju, nekoj šumi na roštilju ili možda neko prase da se ispeče. Je li to najbolje? Najverovatnije, da. A kada pričamo o praznicima, bliži se takođe i Vaskrs. Kako on izgleda kod tvom domu? Što se mene tiče, ja idem kod moje porodice u Kragujevac, tamo proslavljam svaki praznik i tamo mi je najlepše i tamo je neka posebna ljubav i energija, tako da se tom odlasku jako radujem i jedva čekam da odem da malo više provedem vreme sa svojima. Malo pre si rekla da si dobar prijatelj, a da li ono važi za tebe, za sebe sam, za druge sam super kada dajem ljubav za savjet, a za sebe sam očaj? Naravno. To je tačno plus pretačno. Sve drugarice lepo posavetujem, a sebe najmanje znam, ali zato su tu moje drugarice da savetuje mene onako iz njihovog ugla. Nekad poslušam, nekad ne poslušam, pošto sam vik i jako tvrdoglava osoba, ali trudim se da poslušam kad god mogu. A da li ti je onda teško da mi kažeš bila ste u pravu, ali to ne govoriš nikako? Pa govorim, ali kroz suze uglavnom. Tako da kažem, ali teško srce. Kada si poslednji put plakala za nekog muškarca? Ja stalno plačem. Ja stalno plačem zbog raznih nekih sitnica, tako da skoro verovatno. Tijana Pelepa, si meni zanima, pošto nismo vidjeli
kako ste bili slatki, lepi sa Vukom. Sa Vukom. Da, vi sada niste više zajedno. Nama zanima, zašto ste razbili? Pa iskreno nismo se slagali, eto prosto drugačiji su nam karakteri, drugačije neke živote živimo i to je to. Mi se kao prijatelji super slažemo, ali prosto za vezu nismo funkcionisali zajedno, ja nemam ništa loše za njega da kažem, niti mi je bilo što loše uradio, samo se razlikujemo karakterno. A čekaj se, kaj što je to isplivalo, što je ta veza nekako došla do toga da mi saznamo, premda je kratko trajala u smislu što ja. Ne kajem se, šta ima veze, mislim, meni je bilo lepo dok je trajalo, tako da nema razloga da se kajem, ni zbog čega. Hoće on doći večera? Ne. Znači nije pozvan. Ne. A da li ove godine za... Da li se upoznala njegovu ćerku? Ne, zaista niti sam ja o tome pričala sa njim, niti sam mislila da je bilo vreme za bilo šta takvo, tako da nisam, niti sam pominjala uopšte njegovo dete i mislim da za to nije bilo nikakve potrebe. Mi smo tek bili na početku upoznavanja. A nije? Ne. Ajde. Možda? Idemo, gotovo. A da li je... Aha, izvinite. Ja sam se toliko zbunila, imam jedno malo iznenađenje za vas. Čisto da nazdravimo i proslavimo našu saradnju. I hvala vam što ste došli i što ste tu za mene uvek. I što ste tako divni. Hvala. Sad si to Milica Pavlović, tako da se i ona iznenadila. Eto, a čak imate i jagodice u svakom šampanjcu, pošto je to u ženi od sultana u spotu. Ja stavljam jagodu u šampanjac, tako da... U svakom ima po jednu za vas. Hvala. Hvala vam puno, divni ste. Jeste. Ti si divna i prelepa. A šta je to, evo kad smo kod nas, šta je to najgore što pamtiš od strane novinara? Brate, wow. Pa ništa vi meni niste ne, da pamtim najgore. Iskreno, do sad nadam se i da ste biti ovako divni. Sve što je pisalo, a da meni ne odgovara, su bile lično moje greške. Niste vi krivi za to, tako da... Šta je to, recimo, najveća tvoja greška? Pa ne, mislim to što su izlazili, da kažem, neki ljubavni skandali, poput onog što je davno bio ili tako nešto. To je jedino što je loše. Ali sve ostalo, mislim da zaista nije loše. Prije samog početka si rekla, ja imam veću tremu nego kad nastupam. Zbog čega? Čega se ono plašaš da te ne pitamo? Da li postoji neko pitanje koje ne bi volila da ti mi postavimo? Ne, nemam tremu od vas, imam tremu uopšte od čitavog rođendana. Dok se ne skupe gosti i dok ne krene muzika, onda će mi biti lakše. Vaših pitanja si i ne plašim. Sad ću da popiješ? Jo, još ne znam. Iskreno, ali najverovatnije viski, ajde. Kako si ti kada se napiješ? Malo opusti. Smiješno i zabavno. Tad znam najviše viceva na svetu. Posle ćemo onda da ti... Može.